Dame i gospodo, dobar dan, dobrodošli u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Danas, 17. marta 2021. godine, zakletvu polažu sudije koje su prvi put izabrane na sudijsku funkciju na prvoj sednici prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2021. godini, održanoj 4. marta 2021. godine. Današnjem svečanom činu polaganja zakletve pred Narodnom skupštinom, pred predsednikom Narodne skupštine, prisustuju Maja Popović, ministarka pravde, Dragomir Milojević, predsednik Visokog saveta sudstva, Jovan Jovanović, predsednik... Jovan nije tu. A tu je, izvinjam se. A niste ovde predsedavajući, pa zato nisam primetio. Branislava Goravica, Ivan Jovičić, izborni članovi Visokog saveta sudstva iz reda sudija i zamenici predsednika Visokog saveta sudstva, Aleksandar Pantić i Matija Radojičić, izborni članovi Visokog saveta sudstva iz reda sudija, Mirjana Pavlović, sekretar Visokog saveta sudstva, Nataša Đelić, šef odseka za statusna pitanja sudija Visokog saveta sudstva i Branko Marinković, zamenik generalnog sekretara Narodne skupštine. U skladu sa članom 53. stav 1. zakona o sudijama, sudija pre stupanja na funkciju polaže zakletvu pred predsednikom Narodne skupštine. Shodno navedenom članu zakona, pozivam sudije da ustanu i pristupe polaganju zakletve. Pozivam vas da ponavljate tekst zakletve. Zaklinjem se svojom čašću da ću svoju funkciju vršiti verno Ustavu i zakonu, po najboljem znanju i umeću i služiti samo istini i pravdi. Čestitam svima i pozivam vas da potpišete zakletvu. Poštovane sudije, verujem da ćete suditi nezavisno i nepristrasno u skladu sa Ustavom i zakonom, da ćete suditi isključivo po svojoj savesti i tako obezbediti pravično suđenje za svakog građanina i doprineti ugledu sudijske funkcije u Republici Srbiji. Verujemo da ćete tokom svog trogodišnjeg mandata u sudovima opšte i posebne nadležnosti kao novo izabrani nosioci pravosudnih funkcija, pružiti značajan doprinos nastavku reformi pravosudnog sistema u cilju stvaranja nezavisnog, modernog i efikasnog pravosuđa i unapređenja vladavine prava u celini. Želim vam svima u ime Narodne skupštine Republike Srbije uspešan rad. A nama svima, ostalima, želimo da nemamo uopšte posla s vama u životu. Jesmo ovim završili. Pozivam vas da date da zakletve koje ste potpisali predate. A koliko sam razumeo, sada vas pozivam na jedno zajedničko fotografisanje. Hvala još jednom i čestitke.